Ćao ljudi, dobrodošli u novi klip, dobrodošli na kanal Srpski Argazam, dobrodošli konačno u serijal koji najavljam već 6 meseci, nije moglo pre da se sve to desi, sada su stekli uslovi i sada konačno pokrećemo dugo najavljivani serijal koji se zove Da miriše Srbija. Zašto se tako zove? Zato što ćemo ići po Srbiji i deliti besplatno parfeme slučajnim prolaznicima, ali prvo krećemo iz naše kraja, iz naše Resave, iz našeg mesta Despotovca i prvo ćemo čitav naš kraj da obiđemo, da podelimo parfeme, a nakon toga ići ćemo i po Srbiji. Tako, brate moj? Tako, brate moj. A možda i šire? Šire. Šire. Ok, šta je suština ove priče? Serijal se zove Da miriše Srbija, ali ovo će biti giveaway parfemski kviz. Zašto kažem kviz? Jer ćemo prilikom poklanjanja parfema postaviti i po neko pitanje slučajnim prolaznicima. Pitanje će biti lokalnog nivoa. Pa da. Znači, ako smo u Despotovcu, bit će pitanja o Despotovcu. Nije mnogo teško. Nisu mnogo teška pitanja, bit će stvarno onako laka, tako da ono, možemo slobodno da kažemo da će bukvalno svi da dobiju parfeme, ali ako baš neko ne zna pitanje... Jebi ga, onda će malo da igra sambicu, da recituje, da priča neki vic, salto. Da stavo šakama... Salto mortale. Salto mortale u praznom bazenu, razumiš, tako neke stvari. Tako, da. Nešto prosto, mislim, čisto što svaki dan rade ljudi. Da, da. Inače u životu, da. U životu. Kad im je dosadno, da. Da, da. Tako da, to bi bilo to. Ovo je najava serijala, ići će svakog dana po jedan klip iz svakog našeg grada iz okoline, a nakon toga ići ćemo i da miriše cela Srbija, tako da ljudi, mislim da je to to. Da, to je to. Ovo je to. I možemo da krenemo. Da, da, danas smo u Despotovcu, moramo odavde da krenemo, jer ovo je ipak naš grad, naši ljudi koji niko neće da nas shvati ozbiljno, to ćemo videti posle kad izađemo na ulicu. Da, da, svi nas znaju, svi se znamo. Ali nema veze, brate, mi smo tu, sa šta? Šta sad? Najbitnija stvar je da pitanja i parfeme nosi ova ljudska gromada, Miloš Gajić. Miloš Gajić. Ahil iz Velikog Popovića. Pogledajte, molim vas. Veliki Popović, jeste. Pogledajte. Zapamtite. Pogledajte. Zapamtite ovo lice. Dajte to da radimo, to ne bi bilo ne, to. Ne, nikad, nikad, brate. Zapamtite ovo lice. Ovo lice će vam doneti dekan parfema ako znate odgovor na pitanje koje izvučete iz njegove magične kutije. I jeste tako, mi spopadamo ljude, on deli parfeme i postavlja pitanja. Njemu je za to lepši deo posla. Jeste. A možda i teži. A možda i teži. Ljudi, to bi bilo to. Krećemo i nek miriše Srbija. Na mestu gde se prepliću bogata istorija, kultura i fascinantna netaknuta priroda, nalazi se mali gradić Resavskog okruga, Despotovac. Ušuškan između venaca Kučajskih planina na zapadu i prelepih ravnica na istoku, još jedna je specifičnost mesta čija zanimljiva prošlost budi maštu, a jedinstvena prirodna bogatstva sva čula. Grad despota Stefana Lazarevića, sina cara Lazara. Grad na reci Resavi, gde sa njene desne strane se nalazi manastir Manasija, a iza planina Beljanica. Tu se nalazi Lisine, vodopad Veliki Buk, vodopad Prskalo i tako dalje. Mnogo dobrih ljudi i prelepe prirode. Uživajte u kadrovima i ostavite nam subscribe i like. Živeli! I evo smo u centru Despotovca na trgu iza spomenika. Iza nas je spomenik despota Stefana Lazarevića. Ćemo polako da zalamo, da brate, krećemo. Brate, ajmo malo da jurimo ljude, brate. Ajmo, brate. Naše drugare, prijatelji, braću kumove. Braću kumove. Ide, može, može. Da vidimo. Dobre, dobre. Šta tu može da ima? Dobro, dobro, ovde malo, brate, sada ljudi. Nema, dobro, ali... evo ga, jedan dečko. Naš da li će naš drugar, a? Da, naravno doće. Zale, da to. Excuse moi. Za ki? Brate. Si, brate moj. E, kao poručen si naišao, brate, znaš. Slušaj, brate. Znaš našu priču, Srpski Argazam YouTube kanal, ali mi smo pokrenuli neku novu stvar, a to je da poklonimo Srbiji parfeme. Za sada samo u dekantu, a da bi poklonili parfem, to je da bi ti osvojio, učestvuješ u takozvanom mini giveaway parfemskom kvizu, izvučeš pitanje, prosto pitanje od ovog lokalno, lepuškastog dečka. Od ovog dečka. Da vome. Ako znaš, dobijaš parfem, brate, imaš pet. Ima nešto džabe. Ima nešto džabe, brate. To mi kaži. Ima džabe, brate. Gde si bio pre? E, znači, dobro, može, brate. Evo, brate, znači, prvo da izvučeš, evo, ti ovde su ti pitanja. A moraš malo onako sa uživanjem, evo, evo, samo evo, da... Moj da gledaš, nek miri, nek miri. Na random, na random. Ja. Šta kaže, šta kaže? I pročitaj pitanje, Navedi, brate. Navedi bar dva najpoznatija turistička lokaliteta u opštini Despotovac. I da se vidi pitanje ovamo na... Jel znaš, brate?
Pa znam. Da te nemoj nas obrukaš. E, igram slučaj, malo se bavim i turizmom, tako da. Dobro, dobro. Kako znači, naleteli smo na pravu čovjeka. Pa šta reći, ne zaplakati. Kako poslatu porati? Kako poslatu? Za one koji vide nečiju, gledaju i ne vide. 1-2. Manastir Manasija i Vresavska Čečina. Brat naš, brato. To se mene tiče i više nego što treba, brat. E, to je to. Izvoli, brate, 5 komada. Nemoj taj. Kevin Klein. Ako mi mogu da ne uzdeš taj. Čekaj da se vidi, brate, on the camera, brate. Kevin Klein, Montblanc, Prada, uff. Trusardi, Paco Rabanne, brate. Teško. Najgore, i kad je džabe, ne možeš mora izabereš pet. Ja sam mali. Djec, a ti mala pepelica, eci, peci, pic. Lepša veverica nego djec, eci, peci, p, e, c. Pa opet, brate, pradica, brate. Malo je zalepljeno. Izvoli, Gajo, brate, pridrži, samo da se vidi. Evo, ovo da se... Ti mi joj kako pridrži. Dobije Prada Luna Rosa Sport. Da se vidi. Izvoli, brate, da te služi. Pitanje ne, da se ne ponovi. Zdravlje, da mi liši. Ali polako. Da se vidi. Polako stani, evo, ne. Neće se zdravimo još dok ne vidi da li je original. A, to sad što si uradio. To je to. To je, da. Lepa. A već ovaj, kad neki drugi neki. Za leto. Sad za leto, za uveče, moj mirišem, savjet, brate. Da mirišem na voće. Da mirišem. Hoće da ne smažem. Ako ga ostavi žena, znači da je pravi parfem, brate. Moj, molim te, to je. Šali se. To je to, brate. Druže, hvala ti što ću ti svovo. Slušaj, gde će da budete da dođem ja ponovno? Zdravlje da mirišem. A to, pa idemo redom, brate. Idemo redom po Srbiji, pa... Druže, ako se za 10 slučajno u Jagodinu, kad budemo išli, eto to. Eto ti, brate. Sada radimo, brate. Zvaćemo te, brate. Zvaćemo se, brate. Ćao. Ćao. Ajmo malo na dole. Ajmo. Naša pešačka zona. Zadnji put kad sam ovde prošao, išao sam na pijac da kupim krastavac. Krastavac? Ne, jedan, dva. A dva, aha. Dobro. Ja znam ovo što je. Pa ovo je neverovatno. Čekaj, a zamisli spali nas, brate. Neće. Ja što najče, mi se svi znamo i samo treba neko da nam kaže neće. Neće, brate, naš brat da nam kaže neće. Neće, brate. Gospodine Ristiću. Desteriki. Si mi dobro, brato. Poštovanje, bre. Brate, moraš da učiniš nešto za nas, bre. Ti znaš našu priču, YouTube parfemi, ali sada pokrećemo novu priču. Delimo parfeme besplatno po Srbiji, brate. Pa ja dobijem besplatno. Dobiješ, ali ako učestvuješ u giveaway parfemskom kvizu, znači treba da znaš odgovor na jedno pitanje. Znam sve. Sve znam. Insta, Google. I ako znaš, dobiješ parfem, brate. Može. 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 Može još teško. Kaki teško. Pa zar misliš da bi ovako divan čovjek mogao teško pitanje da ti dađeš? Šta kao ono? Pa da, malo mešaš. Moraš da žmuriš. Mora da mešaš, mešaš. Ne, vruće, vruće, vruće. Uzmi ovaj, uzmi ovaj. Ajde, imam što imam. Kako se zove najveći viteški festival koji se održava u Desetovcu? Da se vidi pitanje. To je easy. Da se vidi pitanje. To je ruki pitanje, bre. Da, započeti. Ok. Basic. Basic. Kako se zove, basic? Ne. Čekaj, hoći parfem. Ne, čekaj da kažem. Odgovor je? Just out. Jeste, bravo, brate. Tačan odgovor! Bravo, brate. Idemo dalje. Ali sada... Gle, sad šta će maj lepi čovjek da uradi, brate. Biraj, brate. Idemo. Čekaj, ti se razumeš, šta mi daje nešto letnije. Letnije, brate, a? Ajmo da vidimo ovako šta kaže. Znači imamo... Znaš u kom mirišem, a ni mirišem. Calvin Klein Obsessed, Ultra Blue, dođi Sige, Trusardi, brate, snimi Sige, tebi predlažem, brate, Calvin Klein Obsessed, brate. To, Kevin. Sige, čuči se u šupis. Čuči ga, brate, njega će napsu. Čuči se u šupis. Ali sad, što najveće, evo ti, probaj da osjetiš tu voćku notu. Vidite, nije voda, brate. Voćka nota, brate. Da, nije voda točena, brate. Ne se ovdje probati. Ne radi, ne radi. A? To je to, brate. U zdravlje da mirišeš lepo. U zdravlje da mirišeš lepo. Brate, vidiš kako? Brate, a kako je dan potom? Slušaj, sad idemo u banku. Sad idemo u banku, a? Slušaj, mi sad krećemo priču za Srbiju, ali krećemo iz Despotovca i prvo naša okolina, a onda idemo i dalje, brate, da delimo parfeme. Ali prvo smo morali našim ljudima, tako, brate? Tako je. Jeste, tako je. Da te služi lepo, nosi ga noću, dobro priču. Ćao, brate. Ćao, gazdarice. Idemo dalje. Dobar dan na snimanje, beba to. Još mi traži pored parfema i tanjire, brate. Brate, ko da je, njemu sve će uzmu, brate. Mene ne može uzmu, ja ne dajem ništa, brate. Mi ništa ne mogu da uzmu. Ne može, a? Ništa. Ni dušu ne možemo uzmu, jer ja nemam dušu. Idemo sada dalje. Evo ga naš brođa, brate. Ili ga, brate, a? Naš deki. Brate, moraš da nas ispoštuješ sad, brate.
sad moraš za nas malo da radiš. Jesi, brate moj, si dobar. Jesi, šta radiš da si. Brate, naša priča, znaš, YouTube, parfemi, sve to okej, da učestvuješ u giveaway partnerskog kvizu. Može. Može, brate, a? Jedno pitanje, prosto, ako znaš, pa onda treba dobiješ dva parfema, da, to. Jedno pitanje, jedan parfem. Može, a? Čemo kod tebe, u Hodovinku? Ajmo. U ofis. Izvolite u kancelarije. Izvolite u ofisu. A, široko, pa to. Firmica, vrata. Dobroveče na novu firmu, ve. A, pitanje su ovde. Kako mu srema, a? Kako mu drče ruka kad mora da je... Tu su pitanje. Izvoli, izaberi jedno. Pročiti ga. Koliko je vekova star manastir nas? Evo, samo da se vidi pitanje u Into the Camera. Se vidi? 3, 2, 1, put. Šest je tačan odgovor, bravo, rođo. E, sad daj, brate, dečku, da izvuče jedan parfem. Tri su ostala. Imaš, brate, Mont Blanc Explorer Ultra Blue, imaš Trussard Uomo d'Or Red, imaš Paco Rabanne Paco. Prvi. Paco Rabanne-čić. Čekaj, pa to smo ga zalepili da stoji. Dobro. Hvala ti. Ja, cool. A? Kulka, brate, samo da se vidi lepo. Evo, znači... Dekant. Taman da prst... Ušto miriše, brate. Taman da se vidi da nije obična voda, znaš. Kolonjska vodica, brate. Rođo, hvala ti što si učestvovao. A si učestvovao, brate, uzdravljam da miriš. Zdravljamo ti kad izađe epizoda, pa se vidimo. Ćao! Ćao, ćao. Idemo dalje. A sada? Idemo dalje. Nećemo stati, ajmo kroz pešačku zonu možda. Kroz pešačku, brate. Odemo do parka da vidimo možda ima neko tamo. E, da, gore nam je park Kić, brate. Jedno gratis rasvelavanje. Kako je to ujke? I s Hammerom pođo u veliki grad. Ele, pazi sad ovaj performans. Ljudi, ako ovaj dečko pristane, brate, a? Oće, brate. Siguran sam doće. Dejane! Gde si, brate, naš? Resavsko-mitološko biće, brate. Jedini preživjeli primjenak ovog mitološkog bića iz mrtvaje, mrtvajsko. Gde si, brate? Gde si, deki? Dobro, bratari, mrtvajče. Brate, ljudi, u mrtvaji ne postoji, i na svetu, ne samo u mrtvaji, ovakav unikatan primjerak, brate. Isto kao i vi umetnici. Tačno. To je pre svega tačno. Brate, znaš za nas, parfemi, YouTube, sve super. E, sad pokrećemo novu priču. Sve što treba da uradiš, ako želiš da učestvuješ. Hoćeš, dobro. Odgovoriš jedno prosto pitanje. I ako znaš odgovor, dobijaš parfem, brate. Ako ne znam, tražim pomoć publiku. Pa ne, možeš, možeš da odigraš. Ovako. To, dva sklepe ili neko pitanje. Evo, izvoli, brate. Evo, šta kažeš, šta si izvukao? Po kom vladaru je despot ozdobinan? Po despotu Stefanu Lazareviću. Tako je, brate, izvoli. Ja mislim da, ne da nije bilo teško, nego je sramota koliko je bilo ovako. Sramota koliko je bilo ovako. Nečko sam se, nečko sam. Htio sam da kažem po meni kao, ali... Eli, po tebi su da bi imaš, brate, dva parfema su ostala. Evo ovaj. Trussardi, brate, Trussardi, brate. Znaš posobe. Daj to da bacimo. Nije samo da imaš reći, treba i da znaš da je kanališ. Trussardi, da u kameru vidimo ovako. Ovako. Trussardi Uomo d'Or Red. U letnji parfum za evo, da prsnemo, da prsnemo tu, da osjetiš da nije voda obična. Dobro, dobro. Trussardi i despot, brate. Trussardi i despot, brate. I koji despot je ovom momku doneo? Dekantori u Rigi parfema. Hvala vam. Hvala tebi što si učestvovao. A te, hvala ti. Uo, mirišeš. Hvala vam. I ostao nam je... Al mirišeš, brate, a? Još jedan. Ostao nam još jedan, brate. Sad ćemo negde ga instaliramo. Sad da krenemo, a? Ajmo. Ćao, deki, brato. Sve najbolje. Kad umoran budem pao... To je to, ajmo, baki. Ajmo, brate. Još jedan je ostao. Lazar. Ja, brate, vidi ga dečko. Mladi tata. Vidi ga mladi tata Jura Kli... Jura... Juri. Julja, dec. Juri, dec, da je bio. Juri. Šalim se, nije. Evo, sad ćemo kod našeg drugara. To je neverovatno, brate. Kako nas oće. Ćao, baki. Oće, brate. Te ne ometamo, brate, a? Ne, a? Ćao. Si dobar? Ćao, brate. Znaš našu priču, parfemi, YouTube, sve to okej. Znači, ako želiš da učestvuješ u partnerskom giveaway kvizu, izvuči jedno pitanje, ako znaš odgovor, tvoj parfem, brate. Može, a? Može. Ajde. Može, brate, to. Proba sam, brate. Da, probam i živce, brate. Evo, izvuci jedno pitanje. Miloše, pokvaren si, Miloše. Nećemo tako, Miloše, nisam tako. Pročiti pitanje. Koja je reka pratiće kroz despotovac? Tamo se vidi pitanje u kameru. Izvoli to, brate. A, dole.
I... Opšte poznato i glupo bi bilo da ne znamo s obzirom da ovde živimo. Tako je, brate. Naša čuvena Resava. Bravo, brate moj. Širok. A Resava ti je donela, brate, parfem koji je do duše sada, pošto si poslednji u kvizu danas. To ti je po brati me. Da. Dior Romčić, brate. Dobio si, brate, Mont Blanc Explorer Ultra Blue. To ti je jedan akvatičan vodeni parfem. Evo, da potvrdiš da nije voda obično unutra, brate. Ekstra stvar, majke momci, hvala lepo. Hvala tebi što si učestvovao. Vidimo se, bro. Na tebu da prskaš. Hvala najlepo. To je to. A sada da se odjavimo iz nekog lokala lepog, a? Ajmo. Možemo to pogledamo na YouTube. Ćao. Ej, srpski argazam, brate. Srpski argazam. Argazam, da. Pa mi jačem u krvi, sad moramo da vratimo to, brate. Nema, brate. A? Meni kad jačem padne, ja sam mnogo nervozan, brate. Evo Goh kluba. Neverovatno. Dečko, kad mu pade jačo, stvarno je nije normalan, brate. Jeste, malo mi je ono, zato trebate da me držite, brate. E, a znaš šta je dobra stvar? Znaš šta je dobra stvar? Šta? Što smo ovde počeli, svi nas znaju i sve to prošlo bam, bam, bam. Za ostale gradove vidjet ćemo, brate, a? Vidjet ćemo, brate. Tašno je mašno poklon flaša. Pazi, generalno ljudi znaju. Ne, pitam njega, je li on zadovoljan? Da, si ti zadovoljan? Si ti zadovoljan, brate. Čim? Danas, čim? Danas, brate. Da. Čekaj, ti zadovoljan sa tobom ili sa nama? Sa mnom. A, pa to. Ništa, dečaci, završili smo Despotovac. Brate, uvek nezgodan domaći teren, moram da priznam. Brate, domaći teren kad se savlada, to je to, brate. Mislim da je bilo okej, da nas zdravimo za početak serijala, da smo živi i zdravi i da poklonimo što više parfema čitavoj Srbiji. Zdravlje i nek miriše Srbija. Ćao. Ćao, pivo. Ćao. Ćao.